U subotu počinje nova sezona emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem na kanalu Nova S, a Zoran Kesić je gost dana uživo. Zorane, dobar dan, hvala što si sa nama. Dobar dan svim vašim gledalcima i vama. Srdačan pozdrav iz prelepog Tašmajdanskog parka. Pretpostavljam da ste ti i tvoj tim već završili scenario za subotu. Bilo je baš dosta materijala u proteklih 7 dana. Je li vam to olakšalo odluku da se ne vraćate unazad pa da ne prepričavate poslednja 2,5 meseca koliko ste bili van etra? Itekako. Itekako nam je olakšalo odluku, zato što uvek kada napravimo te duge pauze, a naše su duge 2-2,5 meseca, imamo potrebu nekako da napravimo neku rekapitulaciju propuštenog. I onda nas toliko smara da to radimo, jer to je već bajato. Te vesti više nemaju težinu. Ako su imale, a imali su u trenutku kada su se dešavale, sada, mesec, 2 meseca nakon događanja, nema više težine, a naša emisija i jeste bitna zbog toga što obrađuje najaktuelnije stvari. I zato smo se lagano ovoga puta lišili rekapitulacije, vraćanja u prošlost. Idemo na sveže, idemo na friško, idemo na aktuelno. Sad kad si već spomenuo bajato, kako reagujete kad se nešto baš interesantno desi neposredno nakon snimanja emisije, pa može da bude bajato za sledeću nedelju? Pa ništa, ne plačemo. Ne plačemo nad prosutim mlekom, šta nas briga. Obradit ćemo u sledećoj. Ipak, uz sve praćenje aktualnosti, mi nismo informativna emisija, razumete, nismo mi dnevna emisija. Mi smo nedeljna, pre svega zabavna emisija koju je pre svega bitno da zabavi ljude, a tek potom da bude kritička i aktuelna. Tako da kolege iz informative neka se brinu ako su propustile neku vest, a nama je to laganica. Pretpostavljam da je u subotu u fokusu Vašington. Da li imate spremnu neku olovku umesto šolje, ključ, papirić? Da, u fokusu je Vašington i Vašington, ovaj istorijski sporazum koji doduše još uvek nije utvrđen tačno koga je potpisao, s kim ga je potpisao, da li je to bilateralni, trilateralni sporazum, je li to sporazum sa Kosovom ili sa Amerikom ili sami sa sobom, nam je u fokusu i pojao nam je, boga mi, pola emisije. Imamo hemijske olovke, smo pripremili da poklanjam mojim analitičarima, imam i ključ, veliki ključ, on je za otvaranje spomenika Stefanu Nemanji, jer u onom žiru ima prostorica jedna, tu domar sedi Vesić i okreće, on vrti, pokreće nešto, imam ključ koji to otvara, tako da ćemo se naravno baviti tom temom i još malo vremena što nam je ostalo, posvetit ćemo odjecima izbora u Crnoj Gori. Imamo 2 analitičara, jedan je Denis Kolundžija koji će nam pričati o Vašingtonu, a drugi je naš oficijalni Crnogorac Đuro Radosavović koji će nam pomoći da shvatimo šta se to desilo u Crnoj Gori. Otkrio si nam sada ko će biti analitičar. Ja sam očekivao Ivicu Dačića, na primjer, u muzičkom delu, barem to nisi sad spomenuo, a za analitičara možda savjetnicu predsednika za medije. Možda bude prilike u nekoj narednoj. Pa, ja mislim da nije trebalo Dačić da dođe u našu emisiju kao muzički gost, već možda bi bolje prošli da je u Vašington poveden Dačić malo da pokaže svoje muzičko umeće. Možda bi taj sporazum bio još povoljniji za našu delegaciju, a kao što znate, mi ne dovodimo političara u našu emisiju i to vrlo uspešno i kontinuirano. Već 7 godina smo rekli istorijsko njet za političare u 24 minuta. Sutra snimate emisiju. Šta je lakše, napisati je ili snimiti? Završili smo pisanje scenarija pre pola sata. Nalazim se na Tašmajdanu, u mojoj oazi mira, sreće, radosti, ljubavi, prijateljstva. I najteži deo je završen. Meni sutrašnje snimanje, verujte, dođe kao relaksacija. Dođe mi kao puka egzekucija uloženog napora, jer scenario se često teško porađa, i to je zaista naporno, jeste i zabavno, ali je naporno. Snimanje mi dođe kao veliko zadovoljstvo gde se i igram i uživam sa gostima i od sutra ćemo imati ponovo uživo bendove u našoj emisiji, to želim da pomenem i to je nešto što je bila osobenost naše emisije. Nastavit ćemo da promovišemo dobre bendove, pogotovo sada, ako nemaju gde da sviraju, mogu da sviraju kod nas. Kad kažeš da je napor sastaviti scenariju, da li ste imali nekih disonantnih tonova ili je sve usaglašeno kao sporazum u Vašingtonu? Pa ne, uglavnom slično razmišljamo, momci i ja.
ja volim kada ponekad ima disonantnih tonova i u ljubavnoj vezi, znate, ako nema ponekad svađe, ako nema te emocije, onda jebeš i tu ljubav, ako mogu tako da kažem, da se ne uvrede vaši gledalci. Tako i u našem timu. Često se posveđamo, ali samo iz želje zajedničke da naša emisija bude još bolja. Ovoga puta smo se usaglasili i dobro smo prostudirali sve tačke našeg scenarija i tu ne verujem da može doći do nekih iznenađenja. Kažeš da je scenarij napisan pre pola sata, no večeras je, na primjer, predsjednik Republike na javnom servisu. Hoćete imati neki brainstorming nakon toga? E, to je ono što ste pomenuli malo pre. To ćemo, recimo, propustiti jer nema šanse mi sada i to da ubacimo u emisiju koja se snima sutra u podne. Tako da će nam to ostati verovatno za sledeću nedelju, ali pretpostavljamo već šta on može da kaže. Pretpostavljam da će se ponoviti da je to istorijski sporazum, da je to bitno za našu zemlju, da je pružena ruka pomirenja. Iako čujemo da albanska strana, to jest kosovska, gleda Srpsku sa neprijateljstvom, baš kao što, citiram predsjednika Vučića, Marko Đurić gleda albansku stranu. Dakle, mi šaljemo delegaciju na razgovore sa Kosovom, koja treba da označi početak normalizacije, gde predsjednik jedne države kaže da oni nas gledaju sa neprijateljstvom i mi njih gledamo sa neprijateljstvom. Dakle, nikome tu nije u interesu nikakva normalizacija, duboko sam uveren. Dok se ne pošalju delegacije ljudi, običnih ljudi koji žive na Kosovu, da razgovaraju, da kažu, ej, kako može da nam bude bolje, da rešimo ova pitanja decenijska i da živimo bolje, iz sebičnih razloga, životnih razloga, ne verujem da političarima ni ovde ni tamo odgovara bilo kakva normalizacija. Ali je normalna situacija kada se neke ustaljene i voljene emisije vraćaju u šemu posle pauze, pa je tako od subote normalizacija na Novoj S. Hvala ti, Zorane, što si govorio za N1 i najavio novu emisiju. Hvala vama, vidimo se. Vi ste pratili Dan uživo. Naše sadržaje možete potražiti i na N1 portalima, kao i nalozima na društvenim mrežama. U 19 sati gledajte Dnevnik. Prijatno veče uz N1.